Iz viših razloga korone, Ivan peva sam, nema njegove, da kažemo, konkurencije. Ivan Simić iz Valjeva, 23 godine ima, u timu je kod Milija. Adio Amore, prva pesma, Rast. Inače, Ivan, momak koji je dobio lepe komentare u prvom krugu još. Da ne gledam suze u tim zenicama, da ne gledam usne kako se koče, dok kažeš mi da dobro sam ja. Okreni, a pogledima svojim više ne znam da vladam, dok iz ruke mi pada čaša kristala što se lomi, lomi ko mi. Adio amore, još volim te jako i jako si davno izgubila sjaj. Gledam te kako se rušiš polako, a kada to vidim tad rušim se ja. Adio amore, još volim te jako, još uvek si ono dete i sna. Od koga se neću ja rastati nikad, ti nekog drugog odvuci do dna. Adio amore, još volim te jako, iako si davno izgubila sjaj. Gledam te kako se rušiš polako, a kada to vidim tad rušim se ja. Adio amore, još volim te jako, još uvek si ono dete i sna. Od koga se neću ja rastati nikad, ti nekog drugog odvuci do dna. Adio. Ivanova drugarica je ovde pored mene, padi Ivan, pogodi ga metak, neki tamo sad desilo, živje, dobro je. Ne znam ja, molim vas zovite, ovo nije u scenariju. Nije, a? Nije, nije. Aha, zovite nešto. Zovite hitnu pomoć. Evo ga, lepo skočio ovde na nogice, da vedem, zaboravi Tropico Band, druga pesma. Za sada glasova nema ove šestorke koji ima pravo da glasa. Da vidimo šta je pripremio ovo sa Milijem. Inače, Ivan je poznat po toj nekoj energiji koja ga nosi. Jeste, jeste, on je fantastičan. On i ja se znamo 5 godina i od uvek je ovakav, kao loptica skočica, tako ga zovu. Ti si še ti bila, ono što si mi bila. Gledaj kako sad letim, tebe čak ni da se setim. Opet verujem u sebe, otkad ne mislim na tebe. I sve što mi srcu prija, tebe ubija. Zaboravi da snovi sam ti dao, jer u njima nisi ti. Zaboravi, ma od uvek sam znao, da ćeš da me ostaviš. Zaboravi da zaplačeš za nama, nije tužan svaki kraj. Ti nikad nisi bila ona prava, ni ja nisam lutko taj. Đorđe David je za sada krenuo sa tasterima. Evo, ona za njim Snežana Đurišić. Biće, biće ovo odlično. Biće, a? Da, javljajte se. 100%, imamo osjećaj. Aj, vidi mi putovanje na Maldive. Ha? Mene, to mi je stalo od sapuna ovo ovde. Pa biće, biće, ićemo svi, ja mislim. Zaboravi da... Gdje je mrak? Gledajte sad ovo. Zaboravi da zaplačeš za nama, nije tužan svaki kraj. Ti nikad nisi bila ona prava, ni ja nisam lutko taj. Aj! Bravo! Da vidimo 3 glasa, 4. 4. Baraž. Pevao nam je Ivan Simić iz Valjeva. Pevala. Pevao. Pa kažem pevao. Pa šta sam rekao? Kažem pevao nam je Ivan Simić, 23 godine iz Valjeva, Miljeve kandidat, ima 4 glasa. Strava. 4 glasa, dobro. Ajde da čujem recimo ko nije dao glas. Viki, izvoli.
Opet si isključena, Violeta. Pa neko je isključio. Ne, ne, sad je bio Medi Japan, pa je upravo glasa, pregovarala za Medi Japan gore za Dubaj. Aha. Ivane, ti si meni jako simpatičan ovako kad tebe vidim. Karakterističan, ali pevanje je bilo onako, lila. Šta je, bio falš? Jok nije bio falš. Bilo je jako mnogo falš. Mili bre, čuti čoče, ti si producent, nemoj da se brukaš tu. Ja se sad ne brukam, vaše glasanje je vaša lična karta. Jeste, upravo to. I ja stojim iza svog glasanja. Bravo. Znači ti kao... lična. Čekaj da kažemo. Dobar performans, tek ćeš ti nadgraditi sebe u tom smislu. I to je nešto što je jako dobro, što je potrebno za ovaj posao. Interesantan si mi da pogledam, da te vidim, ali pevanje moraš još da radiš na pevanju. Jer ovo je takmičenje, ipak mi biramo i pevača, odnosno prvenstveno pevača, a onda sve ostalo treba da dođe upakovano. Dobro. Snežana? Na osnovu toga kako smo glasali, mislim da je apsolutno tebi mesto u baražu, ako ne i u sledećem krugu. Meni ništa nije smetalo, naprotiv, vrlo si mi simpatičan, interesantan. Nije to, jeste bilo malo intonativnih ljuljanja, ali to uopšte nije tako strašno bilo, po mojom mišljenju. Dobro. Snežana. Svetlana? Meni si ti top. Ti si meni baš ono što mi tražimo. Tačka. Tako je. Ana? A Viki ja ne isto mislim. I pobođu. Ivane, ja mislim da si ti predstavnik ove nove generacije koju mi svakako treba da imamo ovde u takmičenju. Hvala vam, Ana. Da. Dobro. Đole? Različici, definitivno. I vidi se da se trudiš kod svakog nastupa, ali veruj mi, moraš da poradiš na pevanju vrlo ozbiljno za sledeći krug, ako prođeš u sledeći krug. Staćeš pored ništa manje zgodnijeg Baje, koji će pevati dobro. Ništa manje scenski interesantnijeg, koji će pevati dobro. Ovde u ovom takmičenju, ako prođeš dalje. Ili, pored dobre ribe koja odlično peva, e onda si u problemu. Zato ti kažem, ti moraš ozbiljno na pevanju da poradiš, jer ti si ozbiljan potencijal sa svom tom lakoćom kretanja na stejdžu koju imaš. Hvala, dobro. Đorđe, mislim da mi i treba protiv kandidat, da bi možda to malo bilo bolje. Ali hvala na to zgodan, pošto ne mislim baš da sam toliko zgodan. Ne, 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 ti si... Ma ti si, vidi, ti si lutka za stejdž. Hvala. Imaš pravu visinu, lakoću kretanja, nisi Godzilla ko ja, razumeš? Ne zauzimaš mnogo prostora, nisi kabas. Tačno si u vremenu. U vremenu. Dobro, ali žele, u redu. Pevanje, pevanje, pevanje. Maro? Pa mislim da je sve rečeno, ovaj dečko ima mozak i koristi ga. To je jako važno, pošto veliki broj kandidata ovde ima mozak, a ne koristi. Tako da na tome sve čestitke, ali ovo što su ti rekli za pevanje, think about it. Mili? Čestitam, Ivane, bravo, bio si fantastičan. Bukvalno, jedan od sigurno tri najbolja performera koji su se javili u ovoj sezoni, a možda i u prošloj. I ja mislim da mi trebamo biti ponosni na to i da to podržavamo, ali eto, tu si pogrešio pevanje, ovo si ušao, kriva strofa, vamo tamo, i eto, četak. Rešava sa svim umem loždan. Pa ne, Milija, onda neka ide u gimnastičare, jebi ga sad i ti. Nije gimnastičar, ide u performere. Ne ide tu mene. U performere za stage, za binu, za zvezdu. Mi mu govorimo kao žiri, vrlo afirmativno. Pa žiri, šta ti znači zvezdu? Jel znači zvezdu? Ajmo ponovno. Znači, mi mu govorimo kao žiri, vrlo afirmativno, da na to što si potpuno različit. Dobro, Đole, dovoljno si pričao. Bićeš na televiziji, Đole, bićeš. Pa nije televizija, nego nemoj da mi podastavamo pevanje. Nemoj pevanje da mi podastavamo. Ja sam, meni je najbolji komentar Cecim bio, ja se s njim potpuno slažem i to je to. Ajde, ideš u baražu. To je za šov i to tražim. Šest glasa. Hvala lepo.